utakmica teška, rezultat konačno ne oslikava koliko intenziteta su uložili i energije da dobijete na kraju i slavite zasluženo. Pa dobro, prvu četvrtinu smo jako loše odigrali, malo smo što mekanije utakmicu, kasnije već u drugoj četvrtini smo uhvatili priključak i drugo poluvreme smo odigrali kako smo trebali od početka i zasluženo došli do pobjede. Energija kakva je bila u te tri četvrtine treba da bude uvek. Hvala navijačima što su došli, pružili nam podršku i sve lakše to sve to. Ono je druga, slede gostovanja, naredni meč kući 22. oktobra, ako se ne vram protiv Lokomotiva. Pa jeste, evo sad imamo, idemo u Sloveniju, gde idemo na noge Primorskoj i onda pravo Slovenije idemo u Litvaniju, u ljetu su tako nas čeka opet dvije uzastopne utakmice na strani. To je tri, kasno ima i Aba Liga, tako da, ali smo 5 dana van Beograda i gledamo što bolje se želimo za svako naravno utakmicu, to je Primorska, oni su jedna čusta ekipa i verovatno prvo kolo nisu odigrali najbolje, ali su kući jako dosta ozbiljnija ekipa i moramo pustiti daš maksimum da bi mogli da uzmemo bodove i Kopra.